Pozdrav, ljudići moji. Evo nas u još jednom izdanju Weekend Kaka. Čaroban napitak je tu pored mene, spreman je i sigurna sam da vam i on šalje super vibracije. Eto, s obzirom da je danas tema zdravlje, ali iz jednog potpuno drugog ugla u kojem mogu da kažem sigurno da nije popularan, ali ostanite uz video kao i za svaki. Sigurna sam da će vam biti jako koristan, sigurna sam da će vam proširiti vidike i sigurna sam da ćete čuti nešto što nikada niste čuli. Da se vratim na kakao, eto, mogu da vas na neki način motivišem da tu kaficu polako zamenite kakaom. Ne mora to da bude 100%, ne mora to da bude ja sad odjednom više ne pijem kafu, nego eto, možda jednom nedeljno uvedite taj napitak umjesto kafice. Možete ga napraviti ovako kako ga ja pravim. Znači, uzmete kakao, kupite to u zdravoj hrani. Koristim neki urmin šećer, vi možete bilo kakav, ima raznih tih nekih, ima i kokosov šećer i tako dalje. Mislim, pronađite neku, da kažemo, zdraviju varijantu šećera. Ako nemate, stavite ovaj bijeli šećer. Naravno, prije toga kažite mu: žao mi, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, čistim iz tebe sve što ne prijamo u organizmu i popite ga i bit će sve okej. I zalijete to vrućom vodom i onda dodate kokosovog mlijeka. I to onako bude baš, ne čaroban, nego bude onako neki tropski napitak. Ja uvijek kad to pijem, osjećam se kao da sam na moru. Još taj miris kokosa onako kad se provlači u pozadini je stvarno zanimljiv. A to mene naravno inspiriše, jer kad god kreće leto i to, pošto ja obožavam more, onda obožavam da svaki dan imam neku tu inspiraciju i te, zapravo to neko podsjećanje na to more. I eto, to bi bilo to. Ukoliko nemate kokosovo mlijeko i mlijeko od kravice, stavite, šta da radimo. Možda ono nije tako loše kao što pričaju. Isto tako možete da mu kažete: žao me, prosti, molim te, hvala ti, volim te. Uklanjam iz tebe sve što nije čista ljubav i što neće prijeti mome tijelu. I to je to. Dobro, vraćamo se mi na ovu našu temu, a tema je: ne uklanjaj bolest, promijeni se. Sad, da li ćemo se upaliti neke lampice, da li ćete se sada naljutiti ili nećete, to je do vas, ali ne bi bilo loše i da primijetite to kako se osjećate kada ja to kažem. Zato što vidjet ćete u nastavku videa, to zapravo ima puno veze sa vama. Naime, čitajući dosta Sergeja Lazareva, meni su se, kako da kažem, kristalno jasno otvorila ta neka percepcija prema našem zdravlju i generalno, naravno, prema životu. Ne samo u tom teoretskom smislu, jer vi kad nešto pročitate, to, ako to ne primenite u vašem životu i ako vi to ne vidite u vašem životu, onda to je samo tako slovo na papiru, znači kao neka informacija. Još gora stvar od toga jeste da ponavljate drugima to, a nemate to u vašem iskustvu. Onda to pogotovo postaje kao sećanje koje se ponavlja, koje zapravo nije vaše iskustvo. I sada tako, naravno, kroz razna ta iskustva dolazim ja do tih nekih spoznaja i shvatam da zdravlje zaista jeste duboka duhovnost. Imate moj jedan video, ostavit ću gore link ka tom videu, jako zanimljiv video, pogledajte ga. Znači, mi to tako gledamo danas kao ljudi: aha, mene nešto tu boli, idem kod doktora, on će meni dati neku tabletu i meni će to proći. Nažalost je to tako, ali mi zapravo uopšte ne posmatramo te simptome koji se nama javljaju kao neke znakove pored puta, kao neke znakove iz dubine našeg unutrašnjeg sveta koji nam zapravo time poručuje da tamo nešto nije u redu, da bi tamo trebalo nešto da se promeni kako bi zapravo nestali ti simptomi. To je ono kako ja vidim to zdravlje. Ovo je sad onako, pa mogu reći onako jednostavno slikovito, kako ja i volim da prenesem vama. Ukoliko ne volite da čitate Lazareva,
Eto, ja ću biti neki kanal koji će na neki jednostavniji način objašnjavati, iako on to nekad onako surovo voli da kaže, ali prosto, eto, možda je kod mene, da tako kažem, neka ta mekoća u izražavanju prisutna, pa ću ja to na neki lakši način da ispričam. Zapravo, neću naravno ni pričati tačno ono kako on kaže, već ću pričati ta neka svoja iskustva koja su takva kakva jesu. Niti ću porediti, niti vi trebate da poredite. Ja sam njega spomenula zato što on meni zaista bio inspiracija i on je meni bio znak pored puta da počnem da promenim svoju percepciju prema bolestima. Naravno, kako mojim, tako i bolesti drugih ljudi. E sad, zašto i drugi ljudi? Zato što, s obzirom na to da radim s drugim ljudima, često ljudi koji tako šire svetlost kao ja, da tako to kažem, nisam nikakav iscelitelj i tako dalje, molim vas, nemojte mi se javljati ukoliko želite da vas ozdravim. Ja sam samo jedan vodič koji vam daje alate i vodi vas kroz proces gde ćete se vi sami isceliti. To je jedino moguće rešenje kod mene i ja drugačije ne znam. Verujem da postoje ljudi na zemlji koji mogu i da vas, ono, da nešto urade u sebi i da vas ozdrave, ali kroz moje iskustvo takav način, da kažem, ozdravljenja jeste samo uklanjanje simptoma. I sad, zašto je to tako? Zašto je to samo uklanjanje simptoma? Pa zato što je ta bolest koja se vama javila kao u vidu tih raznih simptoma koje imate, jel? Taj jedan vapaj vaše duše da vi morate nešto da transformišete duboko u sebi. Dakle, da u tom vašem unutrašnjem svetu ili unutrašnjem detetu, tom ogromnom prostoru tih sećanja koje mi imamo, nešto ne funkcioniše dobro. Dakle, to može biti vaš pogled na život, vaš pogled na neku situaciju. To mogu biti vaša verovanja. Zapravo tu je taj ključ. Verovanje, pa onda način razmišljanja. Znači, vi kad vidite, kad posmatrate čoveka, uočite prvo ta neka, u šta taj čovek veruje. Aha, da vidimo šta to njega vodi kroz život. I onda njegovo dalje razmišljanje, jer šta mi zapravo radimo? Mi u nekom trenutku života, kada doživimo neku situaciju ili stresnu ili srećnu, nije to ni bitno, donesemo neku odluku. Znači, završava se ta situacija, znači mi sad prolazimo kroz to neko, recimo, teško iskustvo, završava se ta situacija i mi donosimo neku odluku. I ta odluka zapravo na neki način postaje nešto u što mi počinjemo da verujemo. Znači, ta odluka biva obojena sa mnoštvom energije, odnosno naboja, i mi počinjemo od tog momenta da verujemo u tu odluku. I to naše verovanje, kako nastavljamo kroz život, ono počinje da se razvija u smislu načina razmišljanja. Znači, mi počinjemo, recimo, verujemo, ljubav boli, ljubav je bol. Na primjer, ostavio nas je tamo neki, možda u ovom životu, možda u prethodnom životu, u nekom od prethodnih života, ljubav je, ostavio nas je neko, imali smo bolno iskustvo. I mi počinjemo da donosimo odluku da je ljubav bol, odnosno ljubav boli. Od tog momenta, kako krećemo kroz život, kako nastavljamo kroz život, mi počinjemo sve da vidimo kroz to. Znači, to su naše, kao da stavite neke naočare i vidite samo kroz rečenicu ljubav boli. Vi ćete videti mnogo češće bol nego što biste videli bez tih naočara. Zašto? Zato što je to u vama, sada u vama odzvanja ta rečenica. E sad, mnogo je važno, ali dobro, ovo je sad na dubljem nivou. Kada dođete do to, možete recimo u regresiji da radite, da dođete do tih odluka koje ja nazivam porazne odluke. Jer zašto one jesu porazne? Da li je istina da ljubav boli, da ljubav u 100% slučajeva boli? Pa nije istina. Dakle, okej, jeste, nekad ćete sigurno doživjeti bolno iskustvo, ali nekad i nećete doživjeti bolno iskustvo, doživjet ćete možda prelepu ljubav koja će trajati ceo život. Možda će trajati prelepa ljubav 2 godine, možda će trajati prelepa ljubav 2 dana.
nije bitan vremenski period i vremenska ta odrednica koliko će nešto trajati. Bitno je kako ste vi to proživeli, jel tako? I sad, kada donesete tu poreznu odluku, vaše razmišljanje kreće da se razvija. I onda doživite jedno iskustvo i gledate očima ljubav boli. I vi tu stvarate razna scenarija, znači to se razvija kao knjiga. I bukvalno onda to verovanje postaje jedna knjiga kroz koju vi prolazite kroz život. I sad, pošto je to samo verovanje po sebi nije istina, samo verovanje po sebi to nije istina. Jer šta je istina? Istina je samo ono što je u 100% slučajeva. Znači, ovo sve ostalo su sećanja. Dakle, ljubav boli je sećanje, to nije istina. I vi onda krećete da živite kroz to sećanje. I kako krećete da živite kroz to sećanje? Vi više ne živite u istini, u božanskoj kosmičkoj istini. I pošto ne živite u toj istini, vi prestajete da budete ono što jeste, prestajete da izražavate to ono što jeste vi zaista, vašu tu esenciju duše, prestajete da izražavate. Izražavate samo kroz tu ili kroz mnoštvo tih odluka. Dakle, nije to u našem životu da imamo samo jednu poraznu odluku. Mi u svakom životu donesemo ko zna koliko tih poraznih odluka. Ima isto to u regresoterapiji, recimo u tom momentu gde vi donosite na kraju života isto tu neku poraznu odluku koja na neki način utiče dosta na sledeći život. Mogu reći da tu ima puno istine. Zašto? Zato što sam ja to zaista primijetila da kada uđem u tu regresiju i kada spoznam tu moju poraznu odluku, zaista je ona imala puno efekta u ovom životu. I sada, šta se dalje dešava kada mi iskrivimo taj način razmišljanja? Znači, on počne da se temelji na nečemu što nije kosmička istina i što nije, kako da kažem, šira percepcija i nije nešto što bi, hajde, ljudsko biće reklo objektivno, hajde, to je sad filozofsko pitanje šta je subjektivno, šta je objektivno, ali hajde ovim ljudskim jezikom da objasnim. Znači, šta se dešava sa nama? Naše biopolje počinje da se iskrivljava. Znači, jednostavno, mi više nismo u toku sa božanskom energijom. Ne primamo je na pravi način. Uvek ima ta esencija, ostaje, nismo nikad napušteni od te božanske energije, ali prosto ona ne teče onako kako bi trebala da teče. Znači, ona više nekad promeni pravac, što je pogotovo teško za ljudsko biće, ali ona više jednostavno ne teče sa lakoćom, nego se pojavljuju razne blokade i tako dalje i tako dalje, da sad to opisno ne širim. I šta se dešava? Iskrivljava se naše biopolje. Iskrivljava se taj naš unutrašnji svet. Jednostavno, neophodno je da postoji ta lakoća, neophodno je da se uklanjaju te blokade kako bismo mi mogli tečno da dobijamo tu božansku energiju. I kada počne da se iskrivljava taj naš unutrašnji svet, pošto to naravno jasno vam i vodi ka destrukciji nas kao ljudskog bića. Naša duša, njoj neće ništa biti, jer ona je takva pa je takva neuništiva i mi ćemo se samo vratiti. Taj naš delić koji je došao na ovaj svet, on će se samo jednostavno vratiti. Vratit će se u tu ogromnu esenciju duše, jel, tu celo. Nažalost, da, nekad se i neće vratiti, ali postoje metode i kojima možete to vratiti. Recimo, jedna od tih energija jeste to trijedinstvo, koje zaista, mogu da kažem, prelepa jedan potok energije koji vas vraća sve te aspekte duše koji su ostali zaglavljeni u tim nekim životima i svetovima. I onda oni, kada ostanu tako zaglavljeni, recimo ne vrate se, vaša duša naravno i dalje funkcioniše, ništa njoj nije strašno, ali problem je što ti delovi duše šalju neke pogrešne impulse. Pogrešne impulse šalju, da kako kažem, vašoj duši, vašoj centrali i to na neki način duša naravno nastavlja i dalje da se reinkarnira, odlazi i dalje
rađa se, znači ne interesuje nju to što tamo jedna mala, mala mrvica ostala, ali dakle, taj zaglavljeni deo nas koji je ostao tamo u nekom svetu šalje pogrešne impulse i preko duše takođe to može da utiče na naš život. Tako da i ti procesi nisu loši da se urade, zapravo ne da nisu loši, nego zaista mogu da donesu neko olakšanje u životu. E dobro, e sad da se vratimo, znači iskrivi se biopolje i naravno to znači destrukcija našeg fizičkog tela, znači naš, ne samo fizičkog, ali aj, neću ja sad tu da širim, jel? To biopolje, eto, možemo da zamislimo da se oko našeg fizičkog tela nalaze neko biopolje, recimo. Tu sad postoji neka druga tela koju ljudi zovu, ali ja to uopšte ne bi ni imenovala, niti mi to moramo da znamo. Suština je da nešto ne funkcioniše dobro, odnosno da nema više stvaranja nego ima destrukcije. Dakle, naše telo propada, naše zdravlje propada. I sada, šta znači to naše zdravlje propada? Znači, naš unutrašnji svet nama jednostavno šalje signal kroz tu bolest da nešto treba da se promeni. Dakle, da nešto ne radimo dobro. Pritom ne mislim da ne delujemo dobro, da ne znam, ne igramo dobro salsu ili da ne radimo dobro svoj fizički, neki posao u fizičkoj stvarnosti i tako dalje, nego jednostavno u nama nešto nije dobro. To su razne, najčešće ono što nije dobro jeste da ljudi potiskuju svoje emocije i nagomilavaju te energije u svoj unutrašnji svet i te energije žele da se ispolje i tamo više nema prosto mesta. Prosto kad skupite toliko tih energija, one postaju toliko moćne da počinje destrukcija, znači one hoće da izađu. I narušava se ta ravnoteža u vašem unutrašnjem svetu. To je neki najčešći problem, jel, svakog čoveka. To da potiskivanjem tih emocija on ne prazni te energije. I onda, naravno, javljaju se bolesti. Naravno, ima tu još raznih uzroka. Postoje, recimo, razni konflikti u nama, ali opet sve to i taj konflikt na kraju kad razdvojite na neke elemente jeste potisnuta emocija ili energija. Ne volim čak ni da kažem, to znaju ljudi na mom programu, mi smo to već naučili, dakle, da ne kažemo emocija, već da kažemo neka energija, jel? Jel ego voli da podeli to na misao, na emociju, na telesnu senzaciju, i to je neka energijica koja tamo tinja. I bitno je dakle uzeti sveobuhvatno kao energiju i baviti se njome ukoliko želimo da je transformišemo. I sada odoh u širinu, ali vratit ću se. Dakle, te recimo potisnute energije su nama i one nama stvaraju neku bolest koja ima neki simptom i onda mi odemo kod lekara i dobijemo dijagnozu. E sad, šta se tu dešava? To je jako važna stvar, shvatiti da je ta bolest zapravo poruka našeg unutrašnjeg sveta da mi nešto u sebi moramo da promenimo. Dakle, šta moramo da promenimo? Pa upravo tamo u unutrašnjem svetu. Dakle, nije suština da vi menjate nešto spolja u fizičkoj realnosti, jer neće nestati bolest. I to je jako važna stvar, krenuti tada u sopstvenu transformaciju, samo isceljenje, samo transformacija. Pored toga što postoji ta sama transformacija koja ja smatram da je jedini put ka isceljenju čoveka, postoji i pomoć drugih ljudi, ali ne bilo kakva pomoć, nego takva pomoć gde vi prepuštate ljudima da oni uklone te vaše simptome. Jako važna stvar, da uklone te vaše simptome ili da uklone tu bolest. Znači, kad kažem bolest, mislim na te simptome, jer mi kad nestanu simptomi raka i nema raka više, mi mislimo da smo zdravi, jel tako? Mi ne znamo šta se dešava u unutrašnjem svetu. E sad, postoji naravno ovaj put doktora, idemo tamo i to uklanjamo. Ali postoji jedan vrlo suptilan nivo uklanjanja, gde mi na neki prividan način mislimo da smo to uklonili. I sad ću pričati baš o tome. To je nešto što me prati na ovom putu
usavršavanja sa tim energijama, i tako da nazovem to, koji sad već traje, jel? I na to putu sam sretala mnoge ljude i hvala Bogu da sam dobila ovo iskustvo, da jednostavno prosto dođem do te neke spoznaje informacije šta funkcioniše, a šta ne funkcioniše. Mi danas imamo puno tih takozvanih energoterapeuta, ljudi koji imaju razne energije, i to nije naravno ništa loše. Te energije su nama, kako da kažem, služe kao neki pomagači. Međutim, problem je kada se ta energija proglašava za nešto što je sigurno iznad svih živih tehnika, i da ove tehnike mi to tako bez veze kao radimo, ali ta energija je fenomenalna, ona samo isceljuje. Ono što je moje iskustvo jeste da te energije pomažu. Znači, one jesu zaista dobre i one pomažu, i nemojte prestati da ih koristite. Međutim, šta se dešava kada mi recimo odemo i iniciramo se u neku energiju i sada vratimo se kući i kreće rad sa energijom? Znači, mi sednemo, aktiviramo energiju i šta radimo? Mi uzmemo i dopuštamo toj energiji da sve uradi za nas. Gde smo tu mi? Pa nigde nismo. Šta mi radimo? Ništa ne radimo. Dakle, mi ne transformišemo apsolutno ništa. To je jako važna stvar. Zašto? Zato što to nema, ne da nema transformacije. Ta energija će zapravo vama ukloniti te simptome i pomoći će vam, i bit će vam dobro. Promenit će vam neku okolnost u životu. To će sigurno raditi. Te energije, pogotovo te visoko vibratorne energije, one imaju, kako da kažem, sposobnost da vam zaista, bukvalno kao čarolija neka, da vam izmene život. I one su fenomenalne. Ali šta je tu ključ? Ključ je da vi niste uradili ništa da biste to transformisali u vama. Odnosno, ono što ja smatram nekim najvažnijim delom ovog života jeste da jednostavno morate, mi smo došli ovde da osjećamo emocije ili te energije. Bilo prijatne, bilo neprijatne. I to ne možete ukloniti, dakle, tu našu, taj naš, da kažem, nije cilj, ali taj naš zadatak u ovom životu ne možete ukloniti ni jednom energijom. Dakle, dogod izbegavate da osjećate emocije i pritom koristite razne energije da biste to izbegavali i da bi energije umjesto vas to transformisali, vi se nećete isceliti. Ono što možete da uradite jeste da i osjećate, počinjete da koristite tehnike za, da osjećate energije. Tu ne mora biti nikakve tehnike, tu jednostavno naučite da uzmete i osjećate bez kada vam dođe. E sad, postoje tehnike kojima ćete vi na brži način i na lakši način isprazniti taj bes. Ali opet mogu reći da i te tehnike koje mi koristimo, naprimjer kao što je duboki peat i tako dalje, mislim da su one su zapravo fenomenalno napravljene kako bi tu barijeru našeg ega ili toga što nama zapravo ne dozvoljava da mi uđemo u taj naš unutrašnji svet lakše prošli. Pa sad ti kroz taj, znači ti bi sad ovako, kao da nema tog dubokog peata, ti bi sad uzu i osjećao bi taj bes i tebe bi to užasno bolelo. E sad u tom dubokom peatu imaju neke, pa ima neka tačka, pa ti osjećaš to na nekoliko sekundi i tako dalje. Dakle, mi na taj način u stvari, da kažem, zavaramo malo tog nekog čuvara našeg ulaska u unutrašnji svet i koji nas onda polako pusti da uđemo u taj unutrašnji svet. Tako ja vidim te tehnike koje su naravno sjajne. Duboki peat je jedna predivna tehnika koju bi trebao svaki čovjek da nauči. Znači, evo, i posle toliko godina sa dubokim peatom sam se susrela, ja mislim pre 4 godine sam postala procesor, a i pre toga sam znala za, mislim da sam, da, eto, nek bude 5 godina, ali za tih 5 godina ja sam zaista inicirano u razne neke energije i prošla sam i kroz razne seminare i šta ja znam, i susrela sam se sa puno, puno raznih tehnika i metoda, ali i dalje duboki peat i zapravo celokupan taj peat sistem
Na primjer, bazični pejat i duboki pejat, to je nešto neverovatno, nešto što bi zaista svaki čovjek trebao da nauči i što olakšava život. E sad, znači, kada vi radite i transformišete te emocije ili energije onako kako prosto je prirodno, a to je da ih osetite, onda slobodno možete da koristite i dodatne te energije koje će vam pomoći, dakle kao pomagači, kao neka, kako da kažem, neka sila koja će vas još malo pogurati, e onda to ima smisla raditi. Onda zaista to ima smisla raditi. Sam energetski rad, gde vi samo sedite, aktivirate te energije po ceo dan, nažalost postoje ljudi koji to rade po ceo dan. Eto, ja da nemam takvo iskustvo, ne bih znala da to postoji, ali to zaista tako postoji. Znači, ljudi ovako žive. Odu, uzmu tamo pet do, ne pet, uzmu 10 tih energija i oni po ceo dan aktiviraju te energije. I tako njihov život funkcioniše. Ono što sam sada ja već uvidela jeste da način razmišljanja kod tih ljudi nije promenjen. Da je on i dalje nesvestan. Ti ljudi su užasno nesvesni. I naravno nisu svesni te svoje nesvesti. Kod tih ljudi uopšte ne dolaze ni do kakve transformacije, već oni samo uklanjaju te simptome, uklanjaju te simptome i život im se sastoji u tome da uklanjaju te simptome. Vođena tim svojim dugogodišnjim iskustvom, da ne kažem decenijskim i prekodecenijskim, zaista sada već mogu da uvidim na koji način ta transformacija se mora desiti. Dakle, to je jednostavno, ne možete vi samo, jer ovako, još jedna stvar, ovo čak i logički umom možete da shvatite. Pa da je to tako, da to tako funkcioniše život, pa mi bismo svi bili inicirani. Znači, mi bismo mogli svi da se iniciramo u neku energiju ili 5 do 10 energije i toko ne moramo ništa da radimo, po ceo dan aktiviramo energiju i život bi bio fenomenalan, jel tako? Prosto to je tako bi trebalo da bude, jel? Energija neka uklanja, ova uklanja, ne znam, imate problema sa zdravljem, ova problema sa novcem. Znači, vi biste po ceo dan mogli da aktivirate te energije i uopšte ne biste morali ništa da radite. Mislim, radili biste, ali prosto život bi vam sigurno morao biti dobar. Međutim, malo sutra da će vam biti dobar, jer mi ovde nismo došli po to. Mi ovde nismo došli po to. Mi smo se spustili u ovu gustu realnost da bismo živeli u dualnosti. Znam da ima raznih praksi koje samo lete u dobro i pozitivu, kako god. Ja vam ovo pričam, slušajte nekog drugog ko priča nešto drugo ako vam to odgovara. Dakle, neophodno je da naučite da osjećate emocije, da naučite da živite u toj dualnosti. Znači da živite i kada je dobro i kada nije dobro. Znači i kada je teško i kada je lepo, sreća, cveće, proleće. Nema drugog, nema drugog. Evo reći ću vam samo jednu stvar. Prosvetljen čovek sigurno ima roditelje. I mislim, u jednom trenutku umreće mu mama. Je li tako? To za njega sigurno neće biti lep događaj. Sigurno za njega neće biti lep događaj. Zašto? Zato što on je još uvek čovek. To prosvetljenje koje se desi, to je samo neko stanje, naše unutrašnje stanje. Ne znam ni da li, verovatno samo nekolicina njih dobije tu priliku da tu prosvetljenost ili to prosvetljenje doživljava svaki dan, jel? To je malo bi to i bilo teško za čoveka. Svi ovi ostali dobijemo to, eto, dobiješ taj osjećaj, jel? Osjetiš to stanje kako jeste. Međutim, nekako, zašto bismo mi bili 24 sata prosvetljeni? Onda mi ne bismo mogli da doživljavamo ovaj život i ovo ljudsko telo i to sve što nosi ovaj život. A ja ipak mislim da smo mi ovde došli da živimo taj život. Zato da se vratim na ovu našu temu. Znači, šta radi recimo taj neki energoterapeut? Vi dođete kod njega i onda on uklanja tu bolest, jel, te simptome. I sad, šta on zapravo radi? Pa on zapravo na neki način opet iskrivljava vaše biopolje.
Zato što uklanja nešto što ne bi on trebao da uklanja, nego što biste vi, ali ne da uklonite, nego ono što biste vi trebali da transformišete. Znači, vi sad imate zadatak da nešto transformišete, a neko dođe i ukloni to što vam, kako da kažem, to što vam predstavlja prepreku. Znači, ali ta prepreka nije slučajno tu. To je vaš zadatak u tom trenutku vašeg života. I sad šta se tu dešava? Ok, deluju neke energije, one pomažu, u zavisnosti ko ima kakvu tu energiju i tu koncentraciju, one pomažu. Međutim, po meni tu nema isceljenja. To što je vama nestao taj simptom i nestao rak i nestao bilo kakva bolest, ukoliko vi niste se izmenili, promenili, dakle, nešto je potrebno bilo u vama da se promeni i transformiše, vaš pogled na život, vaše razmišljanje, da transformišete te porazne odluke koje ste doneli, te konflikte u sebi, da nekome oprostite, vi ćete se ponovo razboleti. Možda to neće biti ista bolest, ali ćete se sigurno ponovo razboleti. A šta znači to ponovo ću se razboleti? Znači, ponovo će vaš unutrašnji svet vama poslati poruku da nešto nije u redu kroz tu bolest. To je to. To nije ništa drugo. To jednostavno nije ništa drugo. To nije nikakav Bog vas nije kaznio. Niko vam nije bacio neku kletvu, crnu magiju i tako dalje, što se naravno veruje. Zašto se i to veruje? Pa to je sad dublja tema. Pa zato što nećete da se promenite. Nećete jednostavno, niste vi krivi, niste preuzeli odgovornost za ovaj život, nego je stalo neko tamo drugi. Jel? Zašto biste se vi sad menjali? Vi ste savršeni takvi kakvi jeste. I tu sad naravno postoji, ali mogla bi da pričam, da nastavljam, ali šta je suština? Bolest ili simptomi te bolesti su poruka da nešto u vašem unutrašnjem svetu ne funkcioniše. Šta je unutrašnji svet, kako god sad to neko doživljava, podsvest, taj ogroman prostor sećanja, to unutrašnje dete, vaše biopolje, kako god vi to doživljavate, to je vaš unutrašnji svet. Dakle, unutrašnji svet je tamo gde su otišle sve zaglavljene emocije, otišao je neoprost, otišli su konflikti i oni tamo i dalje stoje u vama. Stoje i dalje u vama. Dakle, neophodno je uroniti u taj unutrašnji svet i jednostavno sve to transformisati. E, ja se sada nadam, prvo da je bio jasan ovaj video, iako traje pola sata, baš me briga. I da je možda ovim mojim ljudićima sa kojima radim sada bilo jasno zašto smo mi na programu stalno čistili to, a nismo manifestovali kako ljudi vole da rade. Zato što samim tim što vi transformišete nešto, vi i manifestujete. Manifestovaće se najbolji mogući ishod za vas u tom trenutku, samo od sebe. Kada vi to transformišete, vi ne morate više ništa da zamišljate. Zašto? Zato što ste vi u toku života zamislili sve moguće scenarije. Vi ne možete više ništa novo ni da zamislite. Znači, vi ste, sve vaše želje su već za želje. Vi ste već to... Prekino se video, ja sam i dalje nastavila da pričam, ali ograničila sam video na pola sata i eto, ode. Ode misao. Ono što sam htjela da kažem jeste da ste vi sve vaše želje već zaželeli i nema potrebe više da želite. Sada čistite, sada transformišite. Time što transformišete, vama će prirodno se manifestovati ishod koji je najbolji za vas u tom trenutku. Eto, dovoljno od mene. Nadam se da vam je prijao ovaj vikend kakao. Ukoliko vam se dopada ovaj kanal, pretplatite se na njega, odnosno, kako da kažemo, subscribe-ujte se. To je potpuno besplatno, treba kliknite samo i ono zvonce, naravno, da vam stižu novi videi, odnosno nove epizode Weekend KK. Ukoliko, naravno, smatrate da je ovaj sadržaj koristan, možete ga podeliti sa svojim prijateljima i svojom porodicom. Ono što je sad aktuelno jeste da 15. maja počinje moj
online program Duša na prvom mestu. Sve vezano za taj program možete čuti u videu pod istim nazivom. Dakle, video se zove Duša na prvom mestu i tamo možete čuti sve šta ćemo raditi na tom programu. Mesečna pretplata je 1200 dinara, odnosno 10 eura za inostranstvo. Program će trajati, verujem, dugo. Verujem da god bude zainteresovanih, program će trajati. Dakle, program će se nastavljati iz meseca u mesec i bit će tu nekih raznih zanimljivih stvari koje ćemo raditi. Eto, želim vam lep dan i ljubim vas i grlim.